Da, neka pauza u pozorištu. Ja ono, baš pijuckam kaficu, uživam. I vidim tu preko puta mene za sobo jedna jako lepa devojka, baš divna, baš mi se dopala ono što bi se reklo, lepa ko glumica. Eto, tako je moja mama uvek govorila, lepa ko glumica. I vidim, ona prilepila pogled za mene i stalno gleda u mene. Ja, šta ću, kažem, ćao. I ona meni, ćao. Ja nju kažem, a ko si ti? Ovako, na daljinu. A onda ona priđe i onako sva pocrvenila. Pa kaže, ja sam vaša nova koleginica. Ja sam dobila angažman u ovom pozorištu. Ja ću sada s vama da se nalazim u predstavama i jedva čekam da radim sa vama, vi ste moja stvarno omiljena glumica, sva se uznemirila, sva pocrvenela. Ja se zovem Svetlana Teofilović, Teofilović. Ja kažem, slušaj Svetlana Teofilović, Teofilović, nisam gluva. Šta mi ponavljaš to dva puta Teofilović? Evo, pitaj moje kolege, svi znaju kako ja dobro čujem. Jo, izvinite, molim vas, pa nisam htjela da vas uvredim i da kažem da ste vi slaboga sluha, nego hoću da kažem da sam ja Svetlana Teofilović, zato što mi je jedno prezime Devojačko Teofilović, a drugo mi je Muževljevo, ja sam Mudata Teofilović. Ja kažem, pa dobro, Svetlana Teofilović, ako malo sam stala, pa rekao, znaš šta? Znaš koliko ima u Srbiji tako čestih, poznatih prezimena da se zovu, na primjer, Jovanović, Jovanović. Znači, svako ko se udara ima muže Jovanovića i zove se Jovanović, treba da se zove Jovanović, Jovanović. Mogu si samo da završiš, pobogu, brate, svoje prezime jedno. Ili što, ajde da napraviš to, ili svoje Devojačko Teofilović, ili da uzmeš Muževljevo Teofilović. Kaže, pa znate šta, ali ako bi ostavila samo jedno prezime, niko ne bi znao da sam udata. Ja kažem, bravo. Pa stvarno si pametna. Pa stvarno je fantastično pametna. Pa neka znaju svi da je udata. Pa to je baš divno. Pa nije lako u Srbiji udati se. Verujte mi. Evo, moj slučaj. Svetlana Teofilović, Teofilović. Ćao! Jo, Rade, daj mi jednu kafu, zaspaću. Kaži mi, molim te, šta ti misliš o tome da udata žena ima dva prezimena? Nisam se kao pobornik tog udavanja prezimena. To nekako posle uzme maha. Šta? Udavanje uzme maha? Ne, udavanje. Udavanje i ženitba je lepa stvar i za muškarci i za žene. Plemenita stvar. Mislim, za mene je bilo. Eto, ja se dva put ženio, razumeš. Nego, mislim, to udavanje prezimena nekako postane otkačeno na kraju. Je? Što je to otkačeno? Ako žena lepo doda prezime svoga muža. Pa nema lepše od toga. Do prvog braka. Aha. A ovo posle toga mi smo imali šankericu koja imala pet prezimena. Ej, pet. Mi je zvali Španjolka. Pet brakova imala. Ne, ne računaš dobro. Nego? Pa peto prezime je Devojačko. Dobro. Dobro. A danas mi dolazi, znaš ko? Da. Ivan Zarić. O, mali Zare. Jeste. Pošto ima i veliki Zare. Da, ajde, sad nešto o njemu. Veliki Zare, moj drug. Tvoj školski drug. Jeste. Eto, vidiš, sve znam. Pa Ivan Zarić je sin Dragana Zarića, legendarnog lepog Caneta. A brat od Milice Zarić koja je isto glumica, a oženjen je Ivanov Zarić, voditeljko. Da, jeste.
Ajde, nešto neobično za njega, da se zabezekne onako. Znam se. Da ga baš zaprepastim. Ajde da vidim tebe jedno. Rekoh ti malo pre, žena mu se preziva Zarić. Pa dobro, udata je za Zarića. Šta je tu neobično? Joj, Sego, pobogu, šta bi bilo neobično? Žena, poznato medijsko lice, poznata novinarka, promenila svoje prezime i uzela mu Ževljevo. Pa to, Sego, pa to je danas čudo. Jeste. Dobro si rekao. To je moderno čudo da poznata ličnost uzme muževljevo prezime. To je stvarno čudo, ali lepo. Mm-hmm. Baš lepo. Mm-hmm. Prvo ime da ti kažem da mi je mnogo drago što te vidim. Ja te znam kad si bio Volitski. E se sećaš kad smo, mi smo nekom slučajnošću letovali, vi ste stalno letovali tamo negde. Ostrvo Vrnik. Tako je, tako je. A ja sam bila tada sa svojim sinom Stefanom i ono, sećam se nekih muka tamo, neke barake i ovaj, Stefan je bio. I Milica je bila, jel? Tvoja mama i tako. Da. Eto, tako da stvarno nekako se... Ovaj, nežno sećam tebe. E sad, hoću da kažem, ti si iz poznate glumačke porodice, naravno, zato što je tvoj otac, Dragan Zarić, on je bio ludački popularan, tražen, komičar, tražen. Ovaj, on je bio glumac i da li on uticao na to da i ti i Milica, tvoja sestra rođena, odete u glumce? Pa, uticao je, čini mi se, svojim životom i jedan od faktora, na primjer, su bila ta letovanja gde su se okupljali glumci, umetnici. On nam nije davao savete, nije imao ideju da nas sprema i usmerava, ali je to nekako, i on i majka su to radili svojim životom. Kad dete oseti tu neku slobodu, ideju, kreativnost i onda valjda to neko zrno koje se posadi dok ste skroz mali, krene da raste. Pa vrlo često deca umetnika pokušavaju da budu umetnici. Pa sad koliko uspemo, to ću da vidim. Tako je, znači na neki način ti hoćeš da kažeš, on vas nije svesno podržavao u tome. Ali vas nije odgovarao. Svesno je više pokušavao da nas odgovori. Ali nesvesno nam je pokazivao da taj svet ume da bude i lep. Sećam se da je Milica jednom izjavila u nekom intervju da on vam nikada nije pomagao svojim uticajem kad ste već postali glumci da dobijate poslove, da uđete u neki projekt i tako. Čak je Milica u jednom momentu vrlo ogorčeno nešto izjavila da, nažalost, posle vrlo rane smrti Dragana Zareta, niko vam nije pružio ruku, kako bi se reklo, dao neki posao ili tako, mislim, da se malo pobrine o vama. Ja ne mogu da setim tačno tog intervjua, pa ne mogu da izmerim koliko je bilo ogorčena. Nekako mi smo vaspitavani i kasnije smo se sami trudili da ne živimo u nekoj ogorčenosti. A to koliko je ko pomagao ili odmagao, a bilo i toga, to njima na dušu i njima na sećanje. Da, dobro. To dobro, nekako ali... ja tako doživljavam. Ja se trudio u ponekim trenucima da zatražim pomoć kad mi treba, a pomoć uvek treba. I pomoć nije samo u tome da će ti neko dati posao ili neće. Pomoć je nekad i da te neko sasluša i da te uputi s kim da razgovaraš ili koga da pitaš. Vi ste sigurno i bili preosetljivi u tim momentima, u tom momentu. Tako da, stvarno, teško ono kad čovjek najviše očekuje neku pomoć, teško to dolazi tada. I da. Onda bolje useju svoje kljuse. Da, nažalost je bilo malo manje podrške od onoga, ajde govorit ću svoje ime, što sam ja očekivao. Tako je, dobro si rekao to. A kaži mi, molim te, Ivane, ja se čak sećam, ti si vrlo brzo, ti si za 15-16 godina uleteo u posao, je li tako? Bio si glumac i ti si bio u seriji Bolji život. Da. Je li tako? Pa, au, pa to je... To je kao neko prvo važno i veliko iskustvo i sad to je,
to je čudno kad odrasteš uz neka kao tako velika imena i upoznaš neka velika imena koja žive u televizoru, onda izgubiš, s jedne strane izgubiš to čaroli, a dobiješ neku potpuno drugu što ih upoznaš u nečemu što je potpuno opušteno i privatno okruženje. I u stvari shvatiš da su oni još veći od onih malih ljudi što žive u televizoru i još su zanimljiviji. A bolji život je u stvari, to je amatersko bavljenje moje, ali sam ja, mislim da je to prvi put da sam ja osetio želju da ipak bude profesionalno. Tako je, slast glume si tu pravo. Pa bio sam dovoljno veliki. Da. Bio sam dovoljno veliki da vidim šta je posao, kako se radi negde posao i da mi se stvarno dopadne. A činilo mi se da umem. Ivana, gde si studirao glumu i šta si govorio od recitacije, od monologa? Su pali kad su te čuli, šta? Pa nisu. Bajča baš nije, profesor Predrag Bajčetić baš nije čovjek koji je padao u nesvest. Ovaj bio je vrlo koncentrisan. Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu. Govorio sam Sirana, koga sam izabrao iz očitih razloga. Ljubinka i Desanku i priču od Crnjanskog pesmu. Aha. Je to bilo, si sam to birao ili... Pesmu nisam izabrao sam. Ovo je bilo nešto što je meni nekako bilo blisko u smislu da Sirano je takav komad da je to... Mislim, nema čovjeka kome se neće dopasti Sirano kad ga pročita. A koji deo, na primjer? Znaš nešto? Ne mogu više da ga se setim. Pokušao sam pre ne znam, 10 godina i nemam ga... Šta bi naum... Bože, to je malo šta bi meni na um sve palo, menjajući glasom, evo šta bih rekao, super. Pa ide dalje i onda menja napad na njega. To se sećam, a ovaj pesmu, oko pesme sam se dosta lomio i pesma je bila nešto što nikako nisam uspevao da nađem izbor. Bilo je sjajnih pesama, ali nekako mi nisu ležale. Nisam se osjećao udobno, pošto je nekako pesma... A koja je to pesma? Sjećam se samo da je bila nevina i tanka. Aha. I da je kosa bila topla kao crna svila u nedrima golim, slučajno se setih i tako dalje. Kratka jedna lepa, mala pesmica, ali to pesma koju je Zare govorio na prijemno. I onda smo pričali i on pomene tu pesmu, evo ti kaže pročitaj ovo. Eto, vidiš. I ja uzmem tu pesmu, meni je to bilo, ja volim te neke igre sa istorijom, tradicijom, kao da, zašto da ne probam da to bude ta pesma, kao drugačije kreće odmah meni da znači. Sigurno, a stvarno je divna pesma. Znam ja, to je često govorena pesma. Ovaj... Pa, valjda je kratka, da. Pa ljudi uzmu kao, ajde, to ću biti. Lakše da naučim. Ti si počeo sa svojom suprugom današnjom, pre XX godina desila vam se velika ljubav. Yes. I ta ljubav je sigurno bila tebi velika podrška u životu. Je li to tako ili nije? Pa jeste. Jeste zato što ja mislim da kako god se ova vremena menjala pa sad to nekako drugačije pristupamo tome. To kao društvo, ali čovjek mora da nađe nekog partnera koji će ga razumeti u životu. Ja sam, Ivana i ja smo krenuli sad da se zabavljamo, sad ja više ne mogu da setim da li je 26 ili 27 godina. Tako da to onako dobrano vremenski to nas dvoje trajemo. I to jeste neko na koga možeš da se osloniš, ko može da te razume, ko može da te sasluša. Ili ako te ne razume, makar da te sasluša. I to je nekako važno. Divno. To je toliko retko danas, ta neka cifra od tolike godine i deca i sve to, i da je to tako stabilno. To je stvarno podrška u životu. Pa mi nismo žurili. U smislu da smo, bili smo stvarno mladi kad smo krenuli da se zabavljamo, pa smo išli nekako sve po onom, kao što kaže, kao po PS-u, kao po nekom uputstvu za upotrebu. Mi smo se prvo zabavljali malo, pa smo krenuli da živimo zajedno, pa smo se onda kao to nešto venčali, pa smo opet nešto to kao živeli kao venčani, pa smo dobili decu. Nije nam se dogodilo sve odjednom. Tako. A nekako u ovim novim generacijama se sve dogodi odjednom. A kolika su deca? A deca su velika. Starija ćerka je punih 18 godina, a mlađa 14 i po.
Divno. Veliki su. Meni su velike devojke. I pazi, nije to lako. Pritom, ona je popularna i to godinama, koliko dugo je ona popularna. Mislim da je ona među prvim od svih nas postala poznata, popularna. I ti si poznat, popularan. I kako je komentarišete jedno drugog? Jel pomažete jedno drugom u tome? Jel vam to smeta? Jel vas ometa? Pa ima svega. Ima, to vi sigurno znate, ima kad smeta, a ima kad prija. Zavisi kako, zavisi na koga naletite. Da, da. Ali Ivana je bila jako popularna u vreme kada nije bilo toliko popularnih ljudi. Ovo vreme se sad nekako malo izmenilo. Sad ima mnogo popularnih ljudi. Sad ima mnogo ljudi koji su poznati u javnosti. E sad, to zašto su oni poznati i zbog čega su popularni su često vrlo diskutabilne kategorije. Malo se vreme promenilo. Ranije nije bilo mnogo popularnih ljudi, a da ne zavređuju. A ono što je moj utisak je da danas ima puno ljudi koji ne zavređuju ni toliku pažnju, ni toliku popularnost. Pogotovo, mislim, nije problem za odrasle, ali problem je kod dece, kad decu usmeravate da su to neki popularni likovi, da je to put kojim treba da se krene, izgubit ćemo ovu mladu generaciju. Da, da. Kao neki proizvodi brzi, da ne kažem jeftini, brzo dođu i brzo prođu. Pa da, ali nije život, život što kažu maraton. Tak. A Ivana je uzela tvoje prezime, to je isto neki znak bio ili neko podsvesno obećanje da će to biti stvarno jedna vrednost vaša u životu i da će to trajati dugo. Možda ima sve to nekog značenja? Jedan deo meni misli da to jeste, da jeste vrlo romantično i da nekako daje sva ta obećanja. Zato se valjda i nekako isklapa brak. I kad smo mi nas dvoje pričali o tome, kad smo dogovarali, pošto smo mi sami organizovali našu svadbu, to nam je neka bila ideja, kad smo pričali o prezimenu, ja sam rekao samo nemoj da dodaješ. Znači, potpuno mi je normalno, ona je već ne znam koliko godina bila ime u poslu i njeno prezime je bilo i važno i vezano za njen posao. Ja sam rekao, ono, slobodno kao ostani sa svojim prezimenom ili uzmi moje. Samo nemoj da dodaješ jer to nekako mi ispadne niti je vino, niti je voda. A ona se odlučila da uzme prezime, što je naravno meni prijalo. Pa tako, ali tu si je ti na neki isto posvesni način zakucao da nema sa druge. Pa ja mislim nekako, ja i dalje mislim da je to neka kao polukompromisna varijanta, bar i u mom, ja ne znam da li sam imao pravo, ali to je bilo moje osjećanje, a i dan danas ga imam, tako da ostao sam pri tome. Pa jeste tako, znaš šta, danas pridodaju svoje muževljevo prezime, ostave svoje, a to je uvek u svesti ili u podsvesti, nesvesno, ako se razvedem da nemam problema, nego lako, ipak ćeš lakše da prođeš kad si zadržao svoju i tako dalje. Ja razumem ljude koji su u javnom poslu da zadrže prezime. To mi je stvarno u redu, to razumem, ne osuđujem. A i ovi što neće koji nisu u javnom. Reci mi, vaša divna deca, ćerke koje su sad već velike i sve znaju, sve razume, kako one doživljavaju vašu popularnost i tvoju Ivaninu? Ivana je svaki dan na televiziji, prelepo izgleda, divna je, veliki profesionalac, stvarno puno divljenja za nju. Hvala. Pa ne dopada se to ćerkama baš mnogo. Da. Ne dopada im se to. Da. To je više teret za decu nego što je nešto što je prijatnost. Mislim, mi smo nešto, par puta smo, dok su deca bila skroz mala, smo ih nešto slikali za javnost i za novine, a onda smo prosto prestali. Ima ta teorija da zašto bi se one pojavljivale u medijima? To kao nisu zaslužile, što kaže moj prijatelj, kaže nisu zaslužile da se pojave. I kako to s jedne strane grubo zvuči, ali ja mislim da to, da nije loše da ih u nekom periodu kad malo to postanu svesne, kad krenu u školu, na primjer, ili da ih sklonimo od javnosti, da ih pustimo da imaju neki svoj život.
da imaju, da tako prave je. Neko svoje ime, mislim. Pa naravno. Pa to je opterećujuće, to. Zaista. Ono, i da prsto mi deca u školi pokazuje, to je ćerka ovoga ili onoga, čemu to, naravno. Ja sam za to, ali to na neki način smatram da ne može baš sa svim da se izbegne. Ne može, ne može u potpunosti, ali mi smo se trudili da koliko možemo da im damo da imaju neku svoju privatnost. A reci mi, ti si uvek zagovarao da deci treba postaviti granicu, što se slažem. Ali kako ti misliš, kako roditeljima dati savjet i objasniti? Apsolutno sam za to, ali... Ipak to je mnogo teško. Na koji način prići detetu i staviti mu granicu? Da li imaš neki recept? Kad smo nešto se o roditeljstvu razmišljali, ja sam čuo jednu stvar koja mislim da je najbolji mogući savjet. A glasi otprilike za vaspitanje dece potrebne su dve stvari. Jedno je disciplina, odnosno granice, a drugo je ljubav. I jedno bez drugoga ne idu. Da. Samo granice će uništiti dete, samo ljubav će ga također uništiti. Ja sam nekako pristalica ideje da roditelj mora da prihvati u kom okruženju živi i da tu vrstu okruženja ne sakrije od deteta. Da bi ga spremio za odrasli život. Tako je. Da. Granice moraju da postoje. Ljubav može da bude bezgranična, može da bude bezuslovna u odnosu na dete, ali to će prestati u onom trenutku kad dete krene da odrasta, u onom trenutku kad krene u školu. I ako mu ne postavimo neke granice, bit će razmažene, neće poznavati život, neće poznavati realan svet. Uništit ćemo mu realan svet. Mislim, moraju da postoje neke granice. A primenjuju se kroz svakodnevnu disciplinu koju čovjek ima prema sebi. Pa ako sam ja negde disciplinovan u odnosu na sebe... Tako je, preslikava. Ja se trudim da i moje dete bude tako disciplinovano i trudim se da ne tražim baš nešto u šta ja ne verujem. Da, naravno. Zapravo najvažnije je kako se ti ponašaš, dete preslikava model, uzima tvoj model. Kažu da deca mnogo manje... slušaju, a mnogo više gledaju. Da. Reci mi, ti također si izjavljivao da čovjek treba da preuzme odgovornost za svoj život, u što se slažem, a isto si dodao, što je pametno, da ne može da preuzme odgovornost za događaj. A kako to sad kaže, kako to može da se odvoji? Da li to može uopšte da se odvoji? To je ona ideja koliko možemo da prihvatimo da ne možemo da promenimo ceo svet, nego da možemo da živimo iz nečega što se zove naš centar, naš život, naša misao, naš uticaj na našu okolinu. Pa ako sebe budemo menjali, onda ćemo promeniti prosto i okolinu. Govorio si da u životu u svemu treba imati meru, u redu, ali to je lako reći. I u glumi, što isto nije lako, i u životu i u svemu. A kako je pronaći, mislim? Pa, ja mislim da je mera osnovni životni zadatak, u stvari. To nalaženje mere je osnovni životni zadatak, to je kao sa solju i hranom. Ako presolimo, ne valja, a ako je potpuno bez soli, opet ne valja. I isto kao sa solju mora da se proba. E, samo ja sam pristalica da se dosoljava, a ne da se baci. Tu ne možda popravljaš. To je teško. Pa na neki način to je u stvari mudrost života. Pa jest. Ali to zaista nije lako. I to zaista zahteva neko iskustvo dugogodišnje. I već kad uđeš u neke moje godinice, možda nađeš meru, ali tad je već prošao voz. Pa nije, može čovjek da nam... Mislim, čovjek stalno traži meru. Tako je. Stalno traži meru i s druge strane, mislim da stalno traži te granice, da ispituje granice dokle može on, a dokle mogu da ga podnesu. Pa je to valjda neka igra, pa u svemu tome nađemo neku meru. Dobro, Ivane, drži se toga. Želim ti sve najbolje, pozdravi mamu. Milicu viđam u samopozluzi, tamo je blizu mene. Tako da, hvala ti što si došao. Nema na čemu, hvala lepo.
znaš šta rade? Ja, Boga mi, kad bi se sad udala, dobro, ne bi, neću sad se udajem, ali da sam se udala, ja ne bih menjala svoje prezime. Ni slučajno i uzela mu Ževljevo prezime. Ja sam se ko svoje žene terao da uzmu moje prezime. Ulazi, brate, u Muževljevu porodicu, mora se zna neki red, razumeš? Deca prirodno nose prezime svoga oca i to je najprirodnije. Stvarno? Pa da. Kakvi si... Pa, znaš kako se to zove? To se zove muški šovinista. Što na primer, muž ne bi uzeo njeno prezime? Da. Šta fali? Šta je u, to, u čemu je problem? Pa bilo je takvih slučajeva, da znaš, sad si me podsjetila. Da. Bio je jedan naš kolega ovdje radio s nama u restoranu. Razumem, on je uzeo ženino prezime kad se ženio. Pa svaka mu čast, jel? Jeste, da. Stvarno, pa kako je? Pa eto tako, mislim, šta ja znam, ono, pre ženitbe, to jest njegovo momačko prezime je bilo Guzina. A, zato je menjao. Pa jasno mi, a kako je posle dobio prezime žene? Pa što smo i mi mislili da jedva čeka se oslobodi ovog prezimena, ali sad kad je uzeo ženino prezime, on se preziva Gaće. Gaće? Gaće, seko, prezima Lažeš se Gaće. Lažeš me da se pre... Majke mi kad ti kažem... Ja, pa ti je mnogo daleko stigao. Od Guzine do Gaća. Daj jednu i sedi jednu šljivu, molim te. Ajde, evo.